Na površini od 25 jutara koliko je proletos posejao kukuruz, Vladimir Uhrik ovih dana međuredno kultivira useve. Njive je pre špartanja tretirao od korova, a da bi biljkama omogućio bolji rast, sada razbija pokoricu zemlje. Kukuruz je u fazi 6-7 lista, dobar je, šta ja znam, ovo drugo kultiviranje već i za sad ide dobro. Zavisi ko je ranije, kasnije sejao, za sad se izvukla, ali opet se vidi da je ta kiša i taj ladan talo što je bio, da nije baš prijao njoj. Sad valjda će da se izvuče još bolje. Uhrik osim žutog zrna gaji i šećernu repu, suncokret, ječam i pšenicu. Stanjem je zadovoljan, a najveća očekivanja su mu od strnina koje su u fazi nalivanja zrna. Sudeći po trenutnom izgledu, ako posluži vreme, može se očekivati dobar rod. Žetva krajem juna ili početkom jula mogla bi doneti i prvi novac. Sve skladišteno za sad kući, pa onda, što kaže, kad bude malo bolja cena, pa... Uvijek je u toj sezoni najjeftinije, tako da trudim se da ne prodam, da ne zavisim od toga. Kad treba najviše seljacima oko nabavke repromaterijala, normalno da će morati da prodaju i da odvoje te pare za repromaterijala. Sad je, što kaže, mrtva sezona, sve je pokupovano, hemija, đubrivo, seme, sve je tu već na njivi, tako da sad džaba i ta dobra cena. Danko Mitnaver iz Slankamenačkih vinograda će deo ovogodišnjeg roda pšenice prodati, a drugi će čuvati kod kuće. To nije neka velika količina, koliko imamo kapaciteta. To resto ili damo na berzu da se prodaje, ali tu nam je, mi sarađujemo dosta sa Mlimpekom, Stara Pazova, i njemu dosta dajemo na skladištenje robe. Pa u zavisnosti kad treba para mi da naplatimo, ali za sad u redu je. Na produktnoj berzi u Novom Sadu cena pšenice raste i iznosi 17,80 dinara. Pod kojim uslovima i cenom će žitomlinska preduzeća otkupljivati ovogodišnji rod žita, za sada još nije poznato.